Jeste li gledali Makedoniju novog selektora Raula koji iduće godine bit će vaš trener u Paris Saint-Germainu? Pa gledao sam neke utakmice, ono što sam mogao. Ja mislim da su igrali jedan jako dobar rukomet. Šteta utakmica protiv Njemačke gdje su mogli dobiti, na kraju igrali nerešeno, znači bili su blizu kvalifikacije. Bilo lepo ih gledat, kako su ih navijači podržali. Šteta što nisu stigli do polufinale. Šta menja kad Raul dođe u Paris? Pa ne znam, teško reći. To je drugačiji stil nego Noke. Sigurno. To je španjolska škola, znači nešto drugačije. Ja nisam nikad imao španjolskog trenera, ali sve što sam čuo sam da je vrhunski i zato ja se zadovoljan sam i jedva čekam da ga upoznajem i da vidim kako radi. Znate da priča makedonski, tako da ne bi me iznenadilo da već uči francuski. Pa da, to sam vidio na timeoutu da govori makedonski, to nisam znao i mislim jako teško naučiti taj jezik, znači ja mislim da će francuski vrlo jako naučiti. A možemo znači na našem pričati. Hvala i puno uspeha. Hvala.